Dobra vest za sva ugrožena područja je da postepeno slabi ciklon koji je doneo tako obilne padavine. Videli smo palo između 50 i 100 litara kiše po kvadratnom metru, što obično padne za čitav mesec. Njegov centar izmešta se ka Crnom moru. I u danu pred nama biće kiše, biće pljuskova, ali će oni biti manjeg intenziteta, kraće će trajati i zauzimaće manju teritoriju. Na temperaturnoj mapi vidimo da još sutra nema bitnije promene u temperaturnom polju, a zatim nam stiže topliji vazduh i podiže temperaturu. Do četvrtka promenjivo, ali ponoviću, pljuskovi će biti sve ređi i manjeg intenziteta. 4. junskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji promenjivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar će biti slab zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 10 do 16 stepeni. Najviša dnevna od 20 do 25 stepeni.